Evo bi moglo sad da budi neka zanimljivost, možda ukoliko je mi posmatramo. Međutim, ako ste vlasnik ovog lokala, pretpostavljam da baš i nije tako. U Valjevu preko puta suda postoji kafić zanimljivog originalnog naziva, kod lažnog svedoka. Međutim, advokatima ovaj naziv nije simpatičan. Pojedini od njih su podneli inicijativu u državnom pravobranilaštvu odeljenja u Valjevu da se pokrene postupak promene poslovnog imena ugostiteljskog objekta kod lažnog svedoka i od vlasnika je zatraženo da to učini ili će ga tužiti. I on je sa nama danas. I na vezi je Lazar Marjanović, vlasnik kafića. Lazare, dobar dan. Hvala vam što ste tu. Ja kažem, evo, malo smo se nasmejali i moje gošće koje su još uvek tu, ali pretpostavljam da ste vi ovu opomenu dobili, odnosno jeste. U septembru prošle godine još uvek vas nisu tužili. Koliko je sad tu prijatna ili neprijatna situacija, pretpostavljam ovo drugo. Šta se tačno dogodilo? Dobar dan. Pozdrav svima, pozdrav vama i svima u studiju, pozdrav svim vašim gledocima. Dogodilo se. Otvorili smo lokal tu, imamo mi gde da sedimo da pijemo kafu. Svi ljudi dobre volje. Naišli smo na negodovanje pojedinih ljudi i oni su pokrenuli tu inicijativu protiv nas. Mi nismo imali nameru nikoga da uvredimo, da povredimo, da bilo šta loše uradimo. Hteli smo samo da napravimo, eto, tipičan vid humora. Valjevske podvale, gde smo htjeli da prikažemo naš kafić kao da bi skrenuli marketički i našalimo. Nije nam bila namera da bilo koga uvredimo, da bilo koga povredimo, niti bilo šta. Sama lokacija kafića što se nalazi preko puta suda je dala taj epilog, tako da je to postalo i medijska atrakcija i atrakcija grada trenutno. I nasmejani, znači sve u redu, kafić radi. Šta zapravo ljudi koji su nezadovoljni nazivom ovog kafića navode kao problem? Šta im prosto smeta? Čak smo imali priliku da čujemo da ovo može da utiče na javni, da naziv kafića utiče na javni moral. To je jedna od tačaka koji su oni naveli. Advokati je poznato da brane sve ljude sa Sorbone, sve doktore, sve naučnike, pa je poznato o tome, o moralu. Tako da, to tek smiješno pričati. Da, jel... Nismo mi ovde imali nameru nikoga da utičemo negativno na bilo koga. Jednostavno, ovo je bilo samo da ljudi kada dođu, da dođu sa dobrom energijom, nasmejani, da sjednu, da mogu da popiju kvalitetno piće, kvalitetnu kafu, da upoznaju nešto o gradu, našem Valjevu, jer je ovde urađena promocija našeg grada, prelepog, grada na Kolubari, grada koji je duhovni centar pravoslavlja, grada koji ima dva svetitelja, svetog Avu Justina, svetog vladiku Nikolaja, manastir Lelić, manastir Ćelije, svetog Nikanora Australijskog, grad pesnika, grad pisaca, grad glumaca, grad umetnika, istorijskih ličnosti. Sve to samo hteli da promovišemo naš grad. A je li malo sad ovo sve što ste izgovorili, je se malo potire sa nazivom kafića kod lažnog svedoka? Ne. Iz razloga što čovek koji živi, koji zna ko je i šta je, on nosi svoje ime gde god je došao i on je jedinka za sebe. I on zna ko je i šta je i ne zavisi od naziva kafića. A ako čovek zavisi od naziva kafića i to mu smeta i ne dolazi k svojim imenom i prezimenom i ne zna ko je i šta je, ja mu tu ne mogu pomoći. Dobro. Kao što imate priču, kada došao je čovjek i rekao, kada je dobar dan zle žene, kaže, otkud vi znate da sam ja zla? Tako i ovde. Ako se ljudi pronašli, mi tu ne možemo ništa da utičemo na to. Dobro. A redite... To je u njihovim glavama. Da, a recite mi, jel vam svraćaju ti isti advokati koji su nezadovoljni ili jesu li svraćali koji su nezadovoljni nazivom ovog kafića i kako kažu da utiče naziv na javni moral samog grada Valjeva, možda i šire na sve goste koji dođu u taj kafić, što malo čudno zvuči, moram priznati. Ja stvarno ne znam niti se bavim njima, verujte da mi ni dan danas ne znamo koje, niti se bavimo tim. To što smo dobili, smo se samo nasmijali. Kada vam neko donese poklon, a vi ne prihvatite, kome ostaje taj poklon? Tako da se uopšte nismo bavili time. Da. Što bi vam rekao. Dolaze drugi advokati, dolaze sudije, dolaze tužioci, dolaze ljudi iz svih sfera, direktori, načelnici, uprava i svi ljudi, normalni ljudi koji znaju ko su i šta su. Jel inteligentan čovjek je i duhovit čovjek i on zna za šalu.
i vidi da ovde nema ništa loše, niti ništa negativno, niti bilo šta nemoralno. Znači, načelnici uprava i sudije i tužioci, svi kod lažnog svedoka. Da, dolazi, ono je simpatično, ono, i ljudi znaju ko su, to su ljudi oformene ličnosti koji znaju ko su i šta su i mogu slobodno da sjednu gde god hoće i uvek su dobro došli. Tačno, stoji iza svoga imena, kako ste malo čas rekli, iza svojih dela. Mislim da ovde malo ima i stvar savesti, ali dobro, da ne analiziram, da ne stigne i meni neka ta tužba. A recite mi, jeste se vi konsultovali sa nekim advokatima? Aha, kažite, kažite. Znate šta, opet obično ljudi pokušaju da nađu neki princip iza kog mogu da se sakriju i da naprave nešto kao da je princip morala. A ovde je princip samo lične prirode koji je prikriven i koji se ne izbacuje u prvi plan. Tako da sve to ljudi znaju iz Valjeva ovde. Baš zbog tog razloga ne pominjemo to da ne bi oni stvarno imali razloga za neku tužbu. Ovako, sem te njihove projekte u njihovoj glavi, ne verujem da ima bilo šta. Dobro, a opet jeste razmišljali u trenutku kada je počela ta priča po Valjevu da postoji mogućnost, vama tužba nikakva nije stigla, ne? Još nije, ali očekujemo sva šta je moguće. Aha, dobro, a jeste se konsultovali sa advokatom, nekim prosto da biste bili vi zaštićeni, svedok, odnosno vlasnik ovog kafića? Jesmo, dobili smo, kako bi vam rekao, kako bih rekao, ljudi su se nasmijali i rekao, dok kad će krsti. Kako, kako? Nismo čuli ovo na kraju. Šta su rekli? Što bi rekli, dokom pop i jagan će krsti. E, dobro. Mislim, ako imaju već problema u gradu, stvarima kojima treba da se bave, oni se bave nazivom jednog objekta. Da. Hvala i na reklami, šta da kažem. E, pa da, pa evo, tačno tako. Evo, sad ste u medijima prisutni i ono što hoću da vas pitam, šta biste uradili ukoliko nešto sud eventualno naloži? Sada ne znam dok li to može da ide, čudna su vremena. Pa mi recite, ukoliko biste morali da promenite ime, kako biste se zvali? Pa ne znam, razmišljali smo zarad dobrih susjedskih odnosa i svega toga. Kako oni nama kažu, isterali ste nešto svoje, mi ništa nismo ni isteravali to. Mi bismo sad to promenili da izađemo u susret, stvarno, eto, da pokažemo dozu razumevanja. Promenili bi kod dva lažna svedoka bi dali naziv. Grupa već je organizovana, znači. Ili ću vam poneti postupak samo od sebe. E, dobro. Drago mi je da smo vas upoznali. Da tužim samo od sebe. Nije loše ni to. Ide sada ova jedna odlična serija, Branilac se zove. Zaista značajna imena iz tog sveta pravnog sistema nekadašnje Jugoslavije, poput gospodina Guberine, su tema i način kako se uopšte pristupa advokaturi i kako se pristupa pravda. I mislim da mnogi ljudi iz ove struke bi trebali u vreme emitovanja da budu pored malih ekrana i da nekako pogledaju kako se to činilo i kako se zaista borilo za pravdu bez dogovora, kombinacija i slično. Ali hajte da ostanem u ovom duhovitom, što bi se reklo, i ono što je izvesno jeste, čim dođem u Valjevo, svraćam prvo kod vas. Sad ne znam da će biti jedan ili dva lažna svedoka, ali znam da ću na lep način upoznati Valjevo. Valjevo je stvarno prelep grad, starih domaćina, ljudi dobrog duha, grad dobre hrane, dobrog pića, kulturni grad, grad koji ima istorijsku vrednost, grad koji ima duhovnu vrednost, stvarno mesto za življenje, prelepo. I grad koji treba posjetiti, koji ima čime da se pohvali i podiči. Vidimo se. Hvala vam što ste bili deo emisije Mi danas.